niko za to ne proganja. Pod sloganom Veliko srce dece Srbije počelo je obeležavanje Dečije nedelje. Do 8. oktobra u svim gradovima i opštinama biće organizovane brojne aktivnosti posvećene dečijim pravima, ali i obavezama. Ovogodišnja Dečija nedelja posvećena je unapređivanju podsticajnog, zdravog i bezbednog okruženja u kome deca mogu da razvijaju sve svoje potencijale kao i vršnjačkoj i međugeneracijskoj toleranciji. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić danas je tradicionalno organizovao prijem za decu iz predškolske ustanove Čika Jova Zmaj i učenike osnovnih i srednjih škola. Ove godine smo imali par manifestacija koje su pre svega namenjene deci i par stvari smo uradili koje je pre svega namenjene deci Pirota i ja želim da vas pitam, jeste se kupali ovog leta na bazenu? Da. Svi, a? Da. Jer svi znate da plivate? Da. Nekako su mi najglasniji ovi najmlađi, ovi stariji su se kupali. Dobro, ili vam se sviđa bazen? Da! E, baš mi je drago jer taj bazen je napravljen i zbog vas. Ja uvijek imam običaj da kažem da je prva nedelja u oktobru, kad je Dečija nedelja, najveseliji dan i najveselija nedelja u ovoj gradskoj skupštini, gde se čuje dečija graja i osmesi, inače se ovde rešavaju i drugi problemi. Verujem da su mnogi od vas prvi put u ovoj sali. Hvala vašim roditeljima koji vas neguju, hvala vaspitačima i učiteljima što vas vaspitavaju i uče. Želim vam da imate puno srećnih dana tokom cele godine i u vrtiću, i osnovnoj, i u srednjoj školi i da porastete u dobre ljude koji će dočekivati drugu decu. Slogan jeste Veliko srce dece Srbije ove Dečije nedelje, ali ja mislim da pirotska deca imaju zaista veliko srce, da imaju lepe uslove i nadam se da u tome zaista uživate. Dečija nedelja je važna jer je to prilika da se podsjetimo dečijih prava, ali i obaveza. Jer nam pravo ništa ne znači ako ne poštujemo obaveze. A vama je svakako najslađe pravo da se igrate, ali tako? Ili nije? Ja mislim da im je to i obaveza. Najviše, jeste. Ove godine posebna važnost posvećuje se razvoju empatije, solidarnosti, vršnjačke i međugeneracijske i dalje izgradnje sigurnog jednog okruženja koje podržava vrednosti tolerancije. Zato se ove godine Dečija nedelja obeležava pod sloganom Veliko srce dece Srbije. Deca iz vrtića su se najpre predstavila recitovanjem, a potom gradonačelnik uručila i poklon. Pričamo stihove, poneli smo i poklon i imamo i srce ovde. Zbog čega je srce tu? Da bude lepo. Pa učimo stihove, igramo se, pravimo poklone, igramo se. A ovo srce što nosite? Jer srce je simbol čega? Od štomka. Od ugast. Crtamo, pišemo, stihove radimo i crtamo. Igramo se, pravimo poklone, crtamo. Je lepo u vrtiću? Da. Usledio je obilazak gradonačelnikovog kabineta. Vasić je pozvao decu, vaspitače, učenike pirotskih škola da u petak u 11 sati zajedno prošetaju Kejom. Dečija nedelja održava se pod pokroviteljstvom Ministarstva za brigu o porodici i demografiju.